Sutra je 1. septembar, početak još jedne školske godine. Prvo polugođe završava se u petak 27. januara 2017. Novim kalendarom Ministarstva prosvete ukinut je kratak jesenji raspust koji su učenici ranije imali u novembru. A evo i rasporeda da polaska učenika u školu. U osnovnim školama 8. septembar i Sveti Sava neparni razredi su u prepodnevnoj smeni, a parni u popodnevnoj. Za učenike neparnih razreda u osnovnim školama Vuk Karadžić i Dušan Radović nastava je popodne, a za učenike parnih razreda prepodne. U svim osnovnim školama bit će priređen i svečani prijem za prvake. Ove godine u prvi razred u Pirotske škole poćiće 419 učenika, što je za 14 manje u odnosu na prošlu godinu. Osnovna škola Vukarađić upisuje 140, 8. septembar 115, Sveti Sava 110, a škola Dušan Radović 50 učenika. U gimnaziji nastava za neparne razrede počinje pre podne, a za parne posle podne. U srednjoj stručnoj školi učenici prvog i četvrtog razreda kreće pre podne, a učenici drugog i trećeg posle podne. Srednja, tehnička, ekonomska i mlekarska škola nastavu organizuju u prepodnevnoj smeni. Što se tiče škole za osnovne i srednje obrazovanje mladost, učenici 1., 2., 5. i 8. razreda osnovne škole, učenici radnog osposobljavanja i 3. razreda srednje škole počeće u prepodnevnoj smeni, kao i prečkolska grupa. U popodnevnoj smeni su učenici 3., 4., 6. i 7. razreda osnovne škole, produženi boravak i učenici 1. i 2. godine srednje škole.